On umre sa najskupljom igračkom, taj je pobedio. Posthumno je pobedio. Ima tu priča o tome, boys and their toys, teorija o muškarcima i igračkama, nema veze da vas ne gušim tim. Sve žene imaju, dakle, program za popravku i promenu muškarica. Najdosadnije su majke. Majčice, kao da im je neko nabio onu ljudu paličicu ovde, stalno se trude da te svoje sinčiće isteraju iz ovih skromnih i prosečnih, među naprosečne, među vrhunske, među pinčeve. Zato što znaju majčice vrlo dobro da su jedino ovi gore atraktivni ovim gornjim, vrhunskim, nadprosečnim, jeli, ženama. Ali majčice ko majčice, one guraju ove plipane svoje sinove, guraju gore da ih izguraju ovamo, a ovi se otrombodili, znate kakvi su sinovi jedinci, oni, guraju mama, i za to traje dok je mama vitalna, dok ima tu energiju. Ali majčica ostari, izgubi tu vitalnost. Ili joj prosto ispada na papričice. I klipani patnu među prosečne, među skromne i postanu plem eventualno skromnih i prosečnih žena. Doktor Agoljub. Dr. Agoljub. Ljubičić, večeras među nama u Čikagu. A, je li seksi dalje partijski nacionalni neprijatelj broj 1? Ili edukacijom može nešto da se postigne u tom smislu? Kad bi se malo ljudi više bavili seksom, možda bi se manje bavili politikom, a naročito politikom kako se bave kod nas tamo. Jer to je, uglavnom se izgleda bave neki jako seksualno frustrirani ljudi. Kad bi više zadovoljstva bilo u tom intimnom životu, manje bi bilo našeg nezadovoljstva njihovim javnim. Manje bi koristili one stvari. Tako je. Ne bi nam se problem. Ne one stvari ili mile majke, što kažu. Da. Prvo je, ili mu je žena birala garderobu, drugo je, ili je homoseksualac, i treće, nema treće. Samo prvo ili drugo, nema razistiti. Dakle, vraćamo se na ovo. Sad zamislite, ako je on sve ovo uspeo da postigne sam, bez pomoći žene, tu imamo jedan problem. Jer u tom slučaju žena nema gde da izbaci iz sebe taj program za popravku i promenu muškarca. A to ne može da ostane u njoj. Ona nekog mora da popravlja i da menja. To u njoj nije predviđeno da ostane, to možda eksplodira. Ona pravi fleke po zidovima i tako dalje. Ne, to mora da izađe. Zato postoji jedno mesto gde lepo može da se primeni program za popravku i promenu muškaraca. To je kuća. To je divan poligon za učenje, usavršavanje i trening muškarčića. Šta je to što muškarac može da nauči, a ne zna, u kući? To može, recimo, da nauči da stvari vraća tamo odakle ih je uzeo. Znam to delo idiotski, ako je, što ne bi, pa ne znam što ne bi, ali to se ne dešava. Je li tako? Da. Ili da nauči da se prljave stvari stavljaju onu tamo korpu za prljave stvari, a ne tamo gde ih skineš, jel? Pa da možda ga nađeš pod gaćama i čarapama, da vidite tako, tamo, gde je otišao do podruma. Ili da se fioke i ormari ne samo otvaraju duž, nego i zatvaraju. I to ne mora nogom, nego može i rukom. Recimo, u kući važna stvar, trening upotrebe kupatila. O, to možda bude zabava do duboko u starost. Tu moramo se zadržio malo. Kupatilo je važno mesto u kući. Čak mogu da kažem da je to žensko svetilište. Ženska teritorija. Njen zabran. Ovde sad govorim o kućama koje imaju ono jedno kupatilo, gde je tu i WC i onaj toaletni deo, a ne onim kućama gde imaju sreće da imaju i to, i plus dole njegovu neku klonju gde on možda radi šta hoće. Već dve nedelje ste na turneji po Kanadi i Americi. Kakvi su utisci? Odlični. Jesu ovi Srbi odavde zaboravili srpski ili dalje razumeju taj slang i taj jezik i tu šalu? Ne, razumeju oni sve i kapiraju i osjećaju. Ima tu i nostalgije, ima tu i žala za domovinom i za svim, ali naravno ima i jedne vrste olakšanja za neke, kod nekih kod njih primećujem, što su se sklonili očigledno iz okruženja u kome više nisu mogli da izdrže. Govorimo o ovoj novijoj emigraciji. Ovi stariji koji su tu, oni su se već, vidim, navikli na ovaj život ovde i prihvatili ga manje ili više. Tako da, čovjek je jedna životinja koja se lako adaptira. Neki, naravno, manje, neki lakše, neki teže, ali šta ćete?
moraš se adaptirati ako ti je ugrožen egzistencija, život tvoje dece. I ljudi biraju tamo gde im je lakše, gde im je izvesnija budućnost. Nažalost, budućnost Srbije onakva kakva se tamo obećava i kruži po toj turneji, nije ono što mnogi od nas vide kao pravu budućnost Srbije. Šta te čeka u Srbiji nakon ove turneje? Nastavljaš, pretpostavljam, emisiju sa Dražom? Nastavljam, da bome, to je onako nešto što su nas ovi Zen 1 odmah naterali, prisilili pištoljima. Pa ne, jedini su i prihvatili to. Ti kad pogledaš, to je realno emisija za RTS. To bi trebalo da se na RTS-u prikazuje jednom nedeljno, ali da je sreće da se tamo prikazuje, da malo osvestimo ljude, ali to je realno koliko je realno i da sad padne ovaj plafon. Tako da nastavljamo na N1, nastavljamo to na kablu da radimo, naravno to ovi ljudi odavde vide uglavnom preko mog YouTube kanala i to je sreća što postoji ta mogućnost, što sam se dogovorio s ovima iz N1, jer ni mnogi u Srbiji ne mogu da vide N1, a kamoli ovi ovde ljudi koji ne mogu to da dobiju. Tako da se dovijamo, radimo. Planirali ste neki nastavak dna ili kako uopšte dati naslov nastavku dna? Može li veće dno od ovoga što je? Boga mi, može uvek veće dno. Mi dokazujemo da iz godine u godinu, iz decenije u deceniju da dno ne postoji, nego da je to proces propadanja koji sve čekamo da tresnemo dole pa da se kao podignemo, otresemo prašinu i da nastavimo dalje. Ali nekako mi se ne čini. Čini mi se da i dalje propadamo. Sad mi odgovori na pitanje, će biti nastavak? Pa nastavak možda bude kad, recimo, ako se Vučić opredeli da opet bude premijer, pošto je danas tamo jedino dno on premijer. Pa ako se opet opredeli da bude premijer, onda ćemo nastaviti predstavu tamo da je i stala. Ali ne znam, ne mogu to da predvidim baš, da li će dobaciti do mesta premijera ponovo, premda se on sigurno interesuje za tako nešto. Ako bude i ako se sve ostale stvari slože, što će reći ako bude mogla da se igra, jer treba reći da je to moglo da se igra u Beogradu i Novom Sadu, eventualno Nišu, sve ostale lokalne kuće, lokalna pozorišta su, kako kažu, bila zauzeta do daljeg. Termini nisu postojali. Nisu oni rekli ne može da se igra, nego ne, sve je zauzeto, sve kaže puno. Je li dobro ili loše što tog terena za političku satiru u Srbiji ima sve više? Neki su skloni tome da kažu da ljudi poput tebe, poput Keseća, poput Draže, zapravo anesteziraju masu koja bi se možda pre pobunila da nema vas koji ih zasmijavate i nekako im olakšavate taj život u onakvim okolnostima. Ja mislim da su to dve odvojene stvari. Jedna se zove ukazivanje na probleme i tegobe društva, i to jeste satira, i ona je postojala ne pojavom nas, mene, Indeksovaca, Kesića, nego ne čak ni Lole Đukića i Novaka, Duška Kovačevića, Siniše Pavića ili unazad Nušića, Domanovića, Sterije i da ostalo. Dakle, sve kroz već skoro vek i po se neki ljudi bave time i to nije bilo nikad, nije bilo povezano sa tim da li se menja sistem. Sistem mora se menja odvojeno, satira ne menja sistem, satira ukazuje na probleme u sistemu, a ako još kroz tu satiru se provuče i humor, to svakako ljudima pomaže da lakše prebrode. Ali nema promene sistema dok se ljudi ne uozbilje i ne učine mnogo da se to promeni. Prema tome, mi samo možemo da ukažemo na jedan kreativan, zanimljiv način i da olakšamo ljudima. I to se naša uloga završava. Mislim da mnogima treba to objašnjenje, to kreativno objašnjenje šta im se dešava, da bi sazrela ideja da treba da se promeni. Šta je zaključak? Da promena komunikacije dovodi i do promene u polnim odnosima. Naime, mi muškarci te polne odnose ubrzavamo tokom godina. Ali ne sve, odnosno ne sve segmente polnog odnosa. Ima jedan deo intimnosti polnog odnosa koje mi muškarci radimo radljivo sporo i traljavo. To je obično onaj deo o kome smo se obavestili u kafani. Jer nismo imali odakle, jel? To je kad njih dvojica malo kad se dodaju, jel? Pa pričaju o tome šta žene vole, a ovaj kaže, ne, urazi. Ako ne me zanima šta žene stvarno vole. Žena ima me dole, pa tu dole pre između, i jedna tačkica. Ne, santimetar možda tu je, tako nešto. E, to ona vole da joj direš. Aj, vidiš, neka si ga vola, ne, opa! A čije, a šta, kako, trljaj. Ti se ne bi, a
ajde, malo menjaj, op, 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 pa ono malo... Kaže, čekaj me, pa koliko? Pa ne vidim, mora dugo, znaš. Kaže, zaboleće me ruka. Za meni ruku, čovječe.